Braćo i sestre, dragi moji Krajišnici, pre svega se obraćam vama, a potom upućujem i pozdrave predstavnicima rukovodstva iz Srbije i Srpske, prenoseći vam pozdrave i našeg predsednika vlade, gospodina Miloša Vučevića. Hvala vam što ste mi danas ukazali čast da budem deo vašeg saborovanja i okupljanja. Svesrpski sabor 8. juna nije završen, on je tek počeo. I ovakvi zavičajni zborovi su nastavak, vrlo logičan nastavak onoga što je odlučeno na sednici dve vlade, Srbije i Srpske. Odlučeno je da se okupljamo, da se držimo zajedno, da jedni druge pomažemo i da gradimo mostove na Drini koje nećemo dozvoliti nikome da ih sruši i poruši. I zato su ova mesta prave adrese sa kojih upućujemo odgovor onima koji iz Sarajeva ovih dana tvrde da će Republiku Srpsku ukinuti, da će je pretvoriti i podeliti u dva kantona i da će oba biti bosanska. Republiku Srpsku niko ne može da ukine. Republiku Srpsku niko ne može da obesmisli. Republika Srpska je naš ponos, tekovina vekovne borbe našeg naroda. Ne borbe koja je trajala 5 godina, nego borbe koja je trajala 5 vekova na tim prostorima, da naš narod bude svoj na svome. I zato danas sa porukom da su Srbija i Srpska jedna porodica, otvaram 24. zavičajni sabor naše kosidbe, svetkovanja našeg identiteta, kulture, tradicije, običaja, da živi naš narod svuda ma gde se nalazio na šari Božjoj, da nam živi Srbija, da nam živi Republika Srpska i da nam žive svi naši Krajišnici. Srećno! Mogu.